Покрыть свой. Страна орхидея, но народ умеришь. А хочешь один лайф? Опа. Among Us. На. Пожалуйста, ты пишешь Among Us. Видишь? Я случайно составлю то, кого я бы. Айде, угаси ovaj звук. Напиши наш тут чат, да видим сам. Видим и роди. И смани звук. Хочешь ли чуть нечто? И смани звук. Что я ovaj написал? Чет. Попович у врата, не имам пойма. Ай, Драган, угаси звук. Тройте га. Добро, видим све. Nemam pojma, četvoro me gleda. Kako se zove? Gledajte. A ja to sa mnom, ako hoćeš kritika, ovoj. Pa možeš se zaći s tebom. To mi je druga miljena mapa. Ko je ovoj mini lopta? Ko je ovoj... Stani. Mini lopta. Dobro, sad mogu čitati chat dok ne krene game. Dobro si mu rekao. Ko je mini lopta? I napiši tvoje pravo ime i prezime. Moram pojačati zvuk, ne čujem nikog. Vidio, ne čujem uopšte. Ako pojačam, neću se ja čuti na live-u. Ja bih ti live. Maša. A to ti pisao, a? A marš, Dragan, smaraš. Popović, ovaj Dragan je pored mene, to je kalimerčin. Ajde, jedi go. Neću da te načinju. Imam ukurs prozor, ne možeš. Ne gledaj ti kako ćeš. Ne vredi, ne čujem ništa. Pičku mater. Onda se neće čuti sve na live-u. Koji ste, žuti ili plavi? Pa plavi. Pa mi gubiti za dva. Ne znam. Gledam, evo ti slušalice pa uključi zvuk. Udario si me jebem. A ko te jebe? A ja, ko te jebe? Odavde? Odavde će sad izađe, 100%. Što kažeš? Sada će odavde. Pa ti, pa sad opet ovo. A nemam pojma, ponovo sam ga sjebao. Moraš staviti na lakšu, malo, pošto ne čujem ništa. Ne, morat ću na lakšu da stavim, ne čujem ništa, moram da lijem. Što neću koga jebe? Video. Ne čujem ništa! Ja te čujem, svi te čujem. Alo, svi te čujem. Pa nisam pojačao. A sad slabije čujem, jel tako? Ja te čujem najbolje, pa majte. Jer je ovo da mi idemo rašu.
Marš. GG. Mini lopta. Što si promenio ime? A? O, malo. Marš, jebem ti majku. Što rekao meni? Ne, tebi. E, mi smo plavi u stvari, da, mi smo plavi. Ne, mi smo žuti ovi. Da, mi gubimo. Da ćemo da povedemo. Jesi ti zoveš šta meni lopta? Da. Ne pisati u četu. Što? Ne mogu da čitam prave komentare o tebe. A te ja sam nešto da ti napišem. Idemo u vodu, idemo što ovdje ima. Pazi ovu poziciju. Da ćemo onda... Jebu mamu svoju kako me vide, jesi video ono sad na live? Brate... Ja sam tu ti najgore mjesto da se štekaš. Blizu ti je nikoj baze, ja ti kažem, ja znam ovu dobru mapu. Sad ću ovako da čučem. Gledaj, na toj krugu vidi crveno. A ne gledam ja to. Ali gledaj, lakše će ti biti. Ne mogu to da gledam i u ekran. Ne, troje očiju. Ne, jebem ti majku. Imaću 2-3 kila, sigurno. To je to, rokući. Sam gubio, ja? Da. Sad ću ovdje, sad ću ovdje da izaći, pa ću sad. Znaš šta ti piše? Ovdje ti piše. Šta sam rekla? A ja gledam ti šta mi pokušaš. Ne, imam zamjerku. Ajme sipaj, molim te ovaj sok. Čekaš? Ajme molim te, sipaj soka. Imam zamjerku od tebe. Koju? Tvoje, zato što ti zove... Moram smo... Ti igraš dobro, okej, kažem, igraš dobro. Znaš koja je tvoja mana? Ti se samo štekaš. I kuda si bot neki? Ja sam ne štekao. Nego vrate ovdje, vidiš. Što ti je skoro najgora mapa? Daj sad ovo, odmah mi izleti, ni ne vidim ga bukva, on samo meni izleti. Oni su štepani, oni imaju dobro mjesto na tom delu. Morda... Bolje da si plav. Ti si žuk. Bolje da si. Da si mi šip? Da sam. Kao mi naučiš to kao mi... Ne, ovo je mrtvo telo. Morat ću ovaj... Settings. Controls, audio. Prekino si live? Nisu prekino. Jebu majku svoju. Ovo moje. Osta. Skalaš, ne igraš? Ne. Alo, uzmi jednu pušku koju ja koristim, predobra je. Kad rokuš jednom liku, on će... Samo ga upucaš jednom. Stiglo mi za učionicu, sad ću morati nešto da radi kad završam live. Evo ga ovdje! Jebem ti, majku. Uzmi to što ja koristim. Morat ću nekako facecam da nabavim. Vidio sam. Dušanka mi poslala. Pip! To je to rokuš. Škulaterinu. Kasni ti live. Pa znam. Pa mora da kasni. Svima kasni. Mrš majku ti jebem lebovo. A pucaj, blagoslovio te Bog. Sada ću vam da izađe. Da ide, buda.
Ubio ga moj, dobro. Šta si napiš? Ozmi, on je taj, vratom lik. Znači, šta si pa pusti ga! Da. I nije me ispitu, nego kaže ko mi je poslao. Ostaje mi Popović. Da se naljuti, pa neću imati koga da tuče u školi. Pobedjali plavi. Koliko sam imao? A nismo ovdje. Sad šeti. 43. Pa nisi to ti još. Znam. Saši ima, 43. Sad čekaj, sad ću... 100%. Ne znam. Ne! Aj pa uzira ovaj, slučajno sam ovaj. Gramo to. Napiši u četru, ćemo vidjeti. Nisam ja vidjeti. Ja vam sada stavim na lakše. Drugim, kako to stajem one da mi budu loši igrači? A? Daj, da ti pusti, majte. 39 sam imao. 39 sam vidio, kemi, ozbiljno, sad. Vidio sam. Daj ti uđe. E, pa moraš izaći sad iz tog gima. A koga jebe, jebi ga. Kad izađeš pa će ti uđi. Dobra ti je ta puška. Mada jaja. Što ovaj koristujemo? Samo ti ne uzmi. A neće sad, sad ne možeš. Što ne mogu? Zato što je, provaramo da je s pištoljima. Aaa. Jao. Ušao si u ono, u ono govno. Da. To su loši igrači. Sjebu si se. Nisu sjebu. Nisu loši uopšte. Ne. Ja zaboravio da koristim pištolj i ja krenuo rafal da pucam. Ciljaj, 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 u glavu. Mrš, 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 daj pištolj. Pucaj. Mogu da znam njegov, ne mogu. Gledaj, u glavu, u glavu. Dobro, čuti. Pa izbaci, znaš kako, daj ti pokažem. Dobro, ne moraš. Ubio me, jebu mamu svoju. Ja čuju si kako čuje. Slušaj, uzmi ovdje. Ok. U ovo uć, u ovo. Vidi. To. A, ne možeš još. Pa ušao si u to govno. Ne, hoću kalaš pošto vidi što. Potrošio si pare, potrošio si pare. Ma koga jebe, imam da trošim. Ja sam stigno što još. Ne, imaš to. Ups, sorry. Imaš 100, vidi se. Imam 700. Sve se vidi, vrat. Imam 700. 100. 1900. A kad si roknu lika dobiješ? Dobiješ lika. Oni. Kako... Pa neće! Šta ste, da baciš, daj! Ne, nego da... Bombu postavim. Da bombu? Da. Pa uđeš u ono kockasto i držiš i onda... Aha, dobro, hvala. E sad, sad ću da ti pokažem. Ne to! Ovako, drži. Aha! I ode, ali kad kupiš bombu... Dobro, dobro, jednoj se, da je rad. Sad uzmi. Sad ću mamu da im jebe. Moraš uzeti kupit bombu. Imam ja bombu. Znaš kako to jaka puška? Imao sam u prošloj rundi. Ne. Dobro ću, imao sam u prošloj rundi. Jebo mamu svoju! Mrš, jebem ti majku biti. Tako sam ja bio na početku. Mene jednom pogodio i ubio me. Pa ti koristi kako zove. Pa ti pokažati što on koristi. A Mars, čuti! Koristi ono! Boli me kurac.
E, idemo na sniper. Ja sam sniper isto bio u vojsci. Nemo pištolj da uzmemo, uzmemo. To to me radi. Dođi sad. Uff. Mama mia, pizzeria. Ujebo sam u mamu, nije znao. Stoko jedna. Kamion šestopor. Kako da uzmemo od ovog lika oružje? A izbaciš kalaš, uzmiš kalaš. E jebika. Jebi ga, baš, pa sam mora da čekam jednu sekundu. Pokazao sam ti kako da uzim, štiri, nis gleda. E, nisam gleda. Lud sam dogodio tebe. Ajde, hoću da krenem, da se rokam. Ko gleda, neka napiše u četu. Ja ne gledam. Ne znam, Popović, verovatno. Ja igram. Isto. Opa, idemo. A mogu si 20 bombi da uzmeš? Leave game, yes. Dragane! Dragane! Pička. Šta reći? E, sve posto povečenje. Povečenje. Ili ovako. E, mamo, jebe. Pazite sad, brat. Ću, moja, šta ćemo njim raditi? Sve ću mamo da njeme. A ne, ja igram na najteže. Ušte mi kurac. Danas tek instaliruju igrice. Kad su došli kući u školu. Ja znam na najteže. Uščina. Kog sati? Ja, već pola devet. Sad ćemo reći ići kući. Ko mene ganđa, svuda ganđa. To mi radi. Uhu, double kill. Majku ti jebe. Ne! Jebo majku svoju. Pa kad hoće dođeš lako. Šta? A najlakše kad hoće dođeš. Stisneš ovde. Ja igram sad na hard. Ne znaš? Dobro. Ja ulazim u glavu na hard. Ali tu uđeš u to crveno uvek ulaziš i kad hoćeš i hard i sve i onda stisneš na kraju hard. Ili easy. Starčević. Starčić gre. Double kill, you kill me. Easy ti ono žuto. Prra. Ono najteže ti je žuto. Aha. Crveno ti je nada. Avion žestoko. Budi tu. A pape, što mi radiš ovako? Jer mi imamo danas neki domać, ajde reći. Ajde, idi vidi na učenicu pa mi reći. Odma. Što bi oni pisali? Brzo, pape. Ajde, molim te. Ne, mrsko, to što snimam live. A ima i neke privatne stvari na Google, na LOLsima. One shot. Samo matematika, okej. Ko gleda, neka napiše u četru. Znam, Lazar gleda i popa, da. Tamo su. Se bos. Aj, Lazar, dođi kod mene ako hoćeš. Ja ćemo da brzo dođi. Tu mi je kalimerčin. Aj, ja ti govoriš. A je, poza Lazara ako dođeš kod mene. Ako dođeš kod mene, može i reklama. Dobiješ reklamu kad dođeš kod mene. Nama ga, onda ništa od reklama. Damo malo sniperica. Avion. Nama f... Što kažeš?
Nema ga. Igra, šta igra? Fortnite, pa ne može doći. Igraš Fortnite, kaže Dragana. Pa ne može doći. Pa ne može da dođeš. Pitaj ga kako mi je bilo za Novu godinu. Kako ti bilo za srpsku Novu kod mene, a? Kako ti bilo? Meni bilo loše. I meni bilo loše posle Somerspija. Bam! Nego mi je bilo loše. Da. Majku ti jebem. Kako nije umro? Evo ga. Isus. Bam. Bam. Meni je bilo iskreno loše. Meni je bilo dobro kad smo spavali, bilo je najjače nas petorica na jednom krevetu. Ne, to, e, za to mi je loše bilo. Ja sam da to rekao. Brate, znaš što sam mi se snajperom sad napravio? A ovako mi iskreno bilo... Harakiri sam napravio. Meni je bilo loše kad se opio samo i to je to. I meni, brate. Ja šta ti, ja sam sve na eksiru, ti si jednu čašu popio i jedan somnič. Ne, aj, ne, pa dva sam odbio i dve pune čaše. Nisi dve sad neke. Nemoj da kenjam. Nisi dve. To je serijs kad je ovaj prvo. Nisi dve, ne, ti je onda popio 100% i tu punu ja popio. Da, i ti si popio jednu sam. I otišao si u radnju i sipao sam ti još pola čaše. Nije sipao si pun. Ne. Da, radnju ne pušaš. To jest, jesam tebe, ali sam ja popio. Pa je... To je to, tri... Gledaš live, a? Sigeš? No. Nisi dve, što nisam dve? Igram ja. Šta ja nisam? Šta pope nisam dve? A, kaže Draganu za pivo, pa znam i ja da nije dve. Ko je to rekao? Šta te briga? Je rak šuper. Aj, ne ga tako zvati. Ti me ne zoveš kada će ga zvati šuper. Pa ti jesi kada meščina, ali on nije šupkar. On jesi šupkar. Ne kenje. Pa ne kenje i ti. I starat ću te napolje. Ma boli me kurac. Marš napolje. Pa onda tišina. Pa baš mi je. Rekao sam ti. Uđi sad na moj live i pogledaj sad ove zadnjike love. Neću, zato što ne mogu ja igrati. Još 3 minute. E, budeš vidio ima 5 kilova i sve je bilo headshot. I sve za red. Ja ti stavim headshot kad mi se headshot još. Is. Sad. Sad. Evo, headshot. Stavio sam kjerde. 3, sad. Ali imam dobru procenu, jebo mamu svoju, ja. Što? Kad kažem da će izađe, da izađe, on tad izađe. Jebik. Moram pištolj da uzmem ovaj malo jači. Pedro, trebam ti spisovati. Šta izvodiš? Go. Ovo je lik. Ugašim s telefon. Daj brzo, daj brzo konjaš. Uđi na laptop pa gledaj live ako hoćeš. Pa čaj, daj mi brzo konjaš. Nemam, brate, Keva odnela na posu. Imaš. Aj, jebi ga, nisu ni vidu. Aj, jebi. Znaš, i sam da jedna koristi, takav. Udirica. Treba ti laptop, ne treba? Treba. Pa, brate, šta će? Pa, treba mi. Preko njega. Morat ću da odgledam glas. Vidim kako sam odigrao. Koliko live da traje? Ajde, Dragane, vidi koliko ima lajkova sad. Pa sad čekaj, brate, mi da uđe. Preko laptopa slobodno. Sad ću. Ajde, pape, molim ti da napiši koliko lajkova imam. Ajde, please. Pa vrat, iskreno. Ja mislim, 3. Koliko si imao najviše lajkova? Najviše, 100 i nešto. Na live. Na live? Da. 10. 3, 4, 5. A što nešto na kanalu? Na jednom klipu? Da. Jer ne možeš dalje klipu? Ne, na 3-4 videa ukupno. A, ne, na jednom klipu. Ne, na jednom, di brede, si normalno. Pa uđeš, ideš.
Ja rekao mi, ja ti pitam na jedno, uzeo si taj sranji pištolj. Ne, pa ne možeš li dok imaju tu plavu. Boli me kur! Pa se čak pucaš, pa baš baš, ja te kažem najizbiljniji. Tišino. Da mi pobedi. Tišino. Pa ja pobeđujem, ima preko 50 kilova sigurno. Ko? Ja. Tu rundu. Ne znam, možda nema 50. Aj sad ćemo vidjeti. Uf, vidi šta smo im radili. Ti si, najviše kilo što si imao, ti si imao... Ti si imao 45, okej, džuđu. Dobar si bio ovu rundu. Još na haj? A? Na hard. Koji si ušao? Na hard, najteže. Onaj, koji si ušao, zelen? Na crveno. Pa da, hard je crveno, najjače. Ajde! Ja ne osjećam. Slobodno uđu. Uključi slušalice da se ne bi čuo. Ko gleda? I to mi isto zanima. Pa zvanj znaš. E, tančeš mi ovo, ti ćeš odigrati. Bravo, di ti ovaj. Drž, ti ćeš odigrati dva gejma, staviš. Za tebe. Odigrat ćeš dva gejma, ja moram da stavim ovaj. U opisu mi, ovaj, Instagram. Alo, kako da sklonim ovaj čoko, to. Evo je naš sjabu. To, sad da više koliko što ima kila. E, poslati onaj pop naš. Dobro, ne možeš čitati. Ajde, ja ću uzeti da čitam. Nemoj! Pa, ne možeš, čitaš ono. Najgoro puški, sad će ti snajper. Izbacit ću igraća pištoljima u rundu. Loš ti je i pištoć, nisi treba ovaj. Uzmi onaj prvi kockasti. Ubio sam lika. Ubio sam drugog lika. Mrta, headshot sam ti napravio. Ja, to je to. Sad odem da uzmem jednu lepu. Evo ga, najiskreno bolja puškica. Najjača. Na ovom svijetu puškica. Pozivi se u dujetu po ovome bijelom svijetu. Lik u noge se ga spuca. I crko, najjača puška. Vidi ovo bata moja, s ovom puškom uvijek igraj. Jao, još jedan lik. Najlakše ti je s ovom puškom. Evo, headshot s ovom puškom postigao. Ljudi, samo da se zna, sada igra mini lopta. To je to, mrtav lik. 5 lajkova, GG, braću. Najjači se. I ja ću ti isto lajkovati, ne brini. Znaš li se lepo čuje sve? Ozbiljno. Čuo sam babu kad je likala koje. I ja sam čuo isto. Znači, opis. Mrtav lik, rokrisak. 1, 2, 3, eno lika. Štete što nemaš, nisi uključio glasom, da možeš da pričaš. Double kill. Lagan. Pa. A, nisam stigao. Prvi put sam crkao. Pa da, sam istanjeno mi treba. Vozili se u duetu, bo... Da, ima lajlo promenio. Ovo su glup. Roknuli me. Pišite u chat ko zna film Kamionđi. Ali one nove kao Kamionđi. Si u live? Uđi u live i vidi kako se čuje. Dobro se čuje. Napisao je ovaj ću ja. Neki Stefan, valjda Stefan, ne znam. Nisam vidio kako se zove.
Okej, okay, dobro. Evo, evo, sad smo ja i Dragan došli iz Sidra. Ela. Roka mi. Asistirao sam liku. Uf, teško je. Njima je ja sam jeo veliku, Dragana, šta si ti jeo? Top sandvič. Top sandvič, palačinku i popisam jednu bananu. Evo, sad će ići jedan kill za Mihajla. Sa pištoljem. Trebam promijeniti pištolj. Evo ga, uuu. Evo, evo, jedan kill za, sa pištoljem za Mihajla. Au. Da ga napunimo. Stani. Ne, mehuga. Jedna ga. Evo ga lik, bukvalno pored mene. Roknu sam ga. Ovo ću poslije, vidio ovo što je dobro. To je to, evo. Pas, robato. Pas, opa, iza. Je, da nije bilo ove mape, mene bi ubili. Evo, headshot. Dva headshota. Jebika. Stavim mjese, ne za donacije. Evo, pišite u chat ko se na live. Vidim ja, jedan gleda. Ala, ti rokš. A, mi se roko. Kada sam bukvalno da pucam i nisam stigla. Pa rekao sam ti subotu ili nedelju, možda ću u petak posle škole. Odgovarat ću ovaj na chat kad budem ja i sa Draganom. Ja igram još jednom tako. Mre... A? Igra još samo ovo. Smrt. Da sam ja zvonacije gnoji. Baš si budala. He, razno sam. Bur. I tebi isto. Jebi ga. Još 35 sekundi. Još makar kill jedan do kraja da bude. Kaže dobra muzika neka. Aha, baba, slušaj. Još. 3 kila već. Ej, evo već 3 kila se napravio. Idemo još, a neće stići tek. Tek se stvorio sam se. To je to, da vidimo koliko je kila. Uđi Mihajlo, brzo, brzo, brzo. 100 prema 56. Ala, su glupi. A jebi ga. Uđi brzo. Imaš 34 kila, eto. Eto ti dosta to.
Pa ti uđemo opet. Ne, počekaj se ti. Prije četiri kilo. Jel dosta? Toliko je vreme. Da, evo ih, ja sam iz donacije, Maks. Doniraj. Da, donirat sam se, bro. Evo, ući ću ti u hrvim. Nemoj, nemoj se što. Šta je njemoj, ne znaš? Daj. Oći. Gdje dosta je bilo? Trešta. Utrno se živim ovom tabure. Jo, utrno ba. Vamo mi gođe je zakon. Od kuće vidim ne vidim. Ko? Ja. Smaraš. Hej. Čuti, Dragane. Ba. Kaj ti neće se vidim, to je to. Majku ti krvavu jebe. Ukradi ti ja. Što i ti gledaš, a? Ko? Ti gledaj. Laptop. Znaš zbog čega me sad ovaj ubio? Ja gledam u laptop kako igram, a kasnije malo u live. Neke 2-3 sekunde. Ne. A u vrate pa... Ući kratki live. Za lika na telefonu, bukvalno što live-a. Svetlana neka. Malo baš kasnije. Lebog pa mi internet 60 i nešto megabajta u sekundi. Da je 50, 10 sekundi, koji spičke bi kastio. Crna gubica. Šta? Už do patera. A? Už idem do patera. Gde? Do patera. Do pantera? Da. Ne mogu. Aj, ne. Neću da idem, sad smo se vratili s Idra. Pošto. Ne idem mi se. Snogu pada. O, brate, sad si jeo ko stoka neka u Sidru i sad bi ponovo išao da jedeš. Jebik. Ja se najao. Još nisam da ti iskreno. Ja sam posle škole bio u Kamelu. Bio top sandvič jedan. Kakaj? Dobar. Ko je bolj, mlijeni ili? Ma ne bre, u Beški. Da, ali ko je bolj, mlijeni ili kakav? Tamo, brate, znaš kakav je. Uf, ali je skuplji 180 dinara. 180 dinara ti košta? Da. Košta? Ne mogu ja da igram, Dragane, sa ovim tvojim govne, to uvijek me ubiju. Dobar, brate, ti... Uf, jebote, ima da izađu iz live-a. Au, lepo ide, mamo. Mamo, što da... Strimo još minut, ti si. Ma, mami. Šta će ti više? Ma kakvi bre, idem do sat vremena. Šta bre, ti minu? Šta strimo do sat vremena, to će biti kuće. Jo, već šta ići kući. Kad ti ideš kući? Gde? Pa što ne pitaš da ovaj, odeš po knjigi i vratiš se kod mene, pa ujutro od mene ideš u školu. Ideš sa Lazarom i životom. Da, pa da ih još umaram. Kako se vedi u krevet, možda kad ne možeš da ustaneš. Smanji to. Brz, ko sve gleda, neka napiše u chat. Ko napiše u chat, ja dobija reklam. Znači. Za draga da ide da piše. Da jebem ti, gde je nesto miš? Moraš na onaj bežični. Ovo mi mrsko da igram, ali moram da dovršim live, šta reći. Ja.
Pa brate, nije u redu, znači, aj, svi odmah subscribe. Aj, svi odmah subscribe na kanal Mihajlo Reščan, znači, niš jač, ima jač. Ne kenjaj mali, ne bi pičku razvalio, jasno. Znao sam! Što? Prišio me. Možeš napisati sa tvog telefona ako hoćeš ovaj reklamu. Kako? Aaaa, snajper koristiš. Pič, kad ti mater. Ej, ja ću snajpera. E, dođeš. Najgore ti snajper. Nije, zato što znam sa njim da igramo, ti ne znaš. Gidero. Gidero. Gidero, ja znam da bolje igram, a igram bolje. Ali si mlađi od mene. A ne si. Šta je? E, ugaš to odmah, sad ću ti šamarati majke mi viš. Jebem ti sve. Jedi goma. Možeš napad? Neću. Svarno si se napalio. Nisam... Je pustio porniće na live. Gledaj sad, čekaj. Te tu. Gledaj sad. Vidi, je li ovo porniće? Pogledaj. Da skahače. Je od lopa se čuje. Tako se ti čuješ u krevetu. Pa da, pa mi je jebim. Što, brati. Dobar, sad sam imao 4 kilo. Ko gleda neka napiše u četu, ja, Aleksandar se čuje. Šta je napisao? Da li Dragan igra sa tobom? Ne igra, igram ja sam. Gde da igram ja sa pederom? Baš se meni. Dragane, klinac, smiru došli. Jel, pa stiglo me. Ciglaš. Sad, za malo. Šta radiš ti? Šta snimaš za TikTok, TikTokeru? Jebo mamu. Jeb! Majke mi, jebaću neku mamu sada. Ja imam noćne more crna glubi. E, pođeš čaša. Beži, beži, beži. Dobro, uspio sam. Smo pobedili, izgubili smo. Ej, tamo odigramo još 2-3 gejma i to je to. Odigramo onaj od 14 minuta i pa lipa. Da, bukvalno tamo. Gde je celo brš? E, uđi na live, napiši ja i dobit ćeš reklamu. Idi mi donijere SMS. Dve kinte. Crna gubice! Gledaj live, neka napiše, ajde, svi odmah subscribe, zna, Aleksandar se čuje, znači, bata snima najjače video, ali nema nijedan, jebi, šanj se.
Ma najjače videe, znači ono, ne, šalim, svi subscribe na mrkalje. Što ja spektivitu? Neću da spektivitu, jebava mama. Biko bro, biko, biko to. Vi što je radio sam na glavu? To! E, sad ja kreću. E, sad ću mamu da im jebe. Debila. Idemo ovo malo, idemo granata. Šta? Zid! Kaj bude pucit kurac? Ovo nije bilo tako. To je pukla kad sam juče loptu napucao. To je onda tek počelo da ruka sam. A pa ja ozbiljno ti kažem kad sam loptu napucao u zid. Ovo, vidi ovdje. Čuti, mogao sam kompjuter da razvalim. Gledam, još nikog nisu vidio. Jebli mater svoju! Uff, ova puška jebe kevu. Aj vidi koji su muži. Šta kaže za tu pušku? Šta nije nešto? Aj tišina. Ovo ja ti kažem iskreno. Tišina! Mi si mi sad pitao? Tišina bre! Gasim like. Aj će poza za braćo! Aj svi odmah SMS donaciju.